Molim. Alo? Halo. Je se čujemo? Alo? Je se Ko je? čujemo? Alo? Ko Ovdje je? mi nešto krči, a? A, ne čujem ništa, ne čujem, bola, ništa. Ej, slušaj. Ovdje žena od ovog čovjeka što treba da mi doveze drva. Alo? Kako bre drva, šta hoćeš bre ti? Je se čujemo? Hoćeš drva u kubiku, santimetrima, metrima, treći ti ući milimetar, treći ti ući metar u kupe nego milimetar u glavu. I on kaže, stiće da stiče, a nemojte da se brinete ništa. Ej, Mislim, slušaj. provalila se nešto sad, nije mi interesantno. Nađi neku novu šemu, nije mi ovo interesantno. Ajde, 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 ajde.